Dragi prijatelji, veliki pozdrav i dobrodošli u ovaj video gde ću da vam pokažem kako ja kuvam moje omiljeno jelo, ali stvarno imam moje omiljeno jelo koje kuvam otprilike svakog petka jer je posno, mada može da se kuva bilo kada i može da bude dodatak uz bilo koje meso, a možda se jede i bez mesa. Ja recimo petkom jedem, dodatak je ovo uz ribu, mada i ako nemam ribu, ovo je jedno jelo koje spremam i stvarno ga obožavam. Prvo, lako se priprema, samo su dve supstance potrebne, znači dva povrća. Lako se priprema i brzo se priprema, vidjet ćete sada, ja ću da vam pokažem šta vam je sve potrebno za moje omiljeno jelo, pa bih voljela da i vi sami skuvate i napravite i da mi pokažete, pošaljete sliku da vidim kako ste vi skuvali. Za moje omiljeno jelo vam je potrebno ovako, ovo, a to je blitva. Ja sam kupila tri pakovanja blitve, evo vidite, i ova blitva obožavam je jer je šarena. Ona se zove na engleskom Swiss chard, ili se zove duga, rainbow, ovde. Vidite, zato što je u raznim bojama, šarena, nije bitno uopšte kako je. Uopšte nije bitno koja je blitva, uopšte nije bitno. Može da bude spanać, može da bude zelje, može da bude bilo koje zelenilo koje vi imate, koje možete da kupite ili imate u svojoj bašti, uopšte nije važno koje. Znači, ja obožavam ovu blitvu, jer stvarno je fantastično. Sad ću da vam pokažem, tri pakovanja sam kupila, jer znate kako, sa zelenilom se to... je tako uvek kao sa spanaćem, mnogo se brzo smanji se količina kuvanja. Vidite, ovo je crvena, a vidite, ovo je bela. I da vidimo još ovu treću, ovdje ima i žuta, samo da otvorim. Sada sam bila da kupim i sada ću da napravim i sada ću da vam pokažem kako. Samo, snimila sam ja već video na ovu temu, ovaj video, međutim nisam pričala u tom videu, a izgleda da vi više volite da ja pričam, pa ću sada da vam ispričam. Pogledajte ovu, vidite kako je žuta, ove, evo ovde crvena, oni su to tako pomešali, vidite, lišće, i ovde ova je bela blitva. Možete da uzmete koje god zelenilo imate. Šta ja prvo uradim? Ja prvo očistim krompir, to je nešto drugo što nam je potrebno za ovo jelo. Evo, ja sam kupila ovaj crveni krompir sada, prošli put sam imala beli krompir i znate šta, samo je suština da se krompir ne prekuva. Ja ću sada da vam pokažem, krompir se oljušti i secka se na kockice onako veličine zalogaja i kuva se otprilike, ja sam prošli put kuvala 15 minuta jer znam da je 15 minuta potrebno da se dobro krompir skuva. Međutim, sada ću kuvati 10 minuta, krompir treba da bude mekan da se skuva, međutim ne treba da se raspada, to je stvarno mnogo važno. Znači, krompir treba da ostane skuvan, ali ne razbijen. Znači, krompir je nešto što nam je potrebno. To su dve jedine supstance, dva jedina povrća koje su vam potrebne za ovo. Sada ću da vam pokažem dalje. I evo, kao što sam rekla, u ovoj šerpi ovdje sam sipala vodu, stavila da se zagreje na šporet i sada ću ovdje da oljuštim krompir. Evo, ovako to brzo isečem na kockice. Umeđu vremenu u ovu posudu ću staviti malo ulja. Ja stavljam, evo, koristim i ovo ulje, maslinovo ulje, tako da ću samo malo da stavim na dnu, ali još neću da uključujem. Sve to pripremim i oljuštim krompir, operem i seckam na kockice i stavim da se kuva. Znate šta hoću još da vam pokažem? Hoću da vam pokažem ovo. Umeđu vremenu, ja sam već pre toga umesila hleb i evo kako mi je nadošao, vidite, hleb. I dok ja budem spremala jelo, hleb će da bude testo gotovo, stavit ću da se peče i imat ćemo vruć hleb uz svo moje omiljeno jelo. Znači, to skoro svakog dana, pošto sam kući ne radim, svakog dana skoro umesim hleb. Evo, voda je prokuvala, malo ću da je posolim, ovako od prilike. Krompir sam očistila.
Eto tako, krompir ćemo sada da se kuva. Jedno 10 minuta. Evo, sada ću ovde da svaki list operem i da, evo ovako, ovo ću izvećem, bacim i svaki ovaj list operem i onda ću da odvojim, pošto sam videla, ranije sam sekla nožem, to rekla sam vam, a sada ću, evo ovako, da odvojim ovo na jednu stranu, a ovo na drugu stranu. Evo. I evo dok sve ovo, dok se polako krompir kuva, ja pravim hleb, a to su ovako mali kolačići. E tako, tako ću sada ostavim to da nam dođe hleb. Evo da vidimo krompir. Vidite, krompir je gotov, ali važno da se ne rastura ovako. Znači, on je skuva i ja ću sada da ga poklopim i ostavim i sključit ću. Sada ću da očistim luk. Znate da je ovo, ovaj beli luk specijalan koji nema čenove, nego je iz jednog dijela. Evo vidite. I ja ću da ga iseckam. Ovako sitno. I stavit ću ovdje. Stavit ću malo soli. I sada ću da iseckam. I stavit ću ovdje ovo što sam e tako prvo da se malo ispriši. Evo, poklopit ćemo i stavit ću tako na tihoj vatri jedno 5 minuta. I sada kada se ispržilo, evo ovdje lepo, posle 5 minuta, ove drške od lišća, ja ću sada da stavim, vidite, velika količina, ali će to sve da se dobro, kao spanać, pusti dole. Da sada ću da stavim ovako malo začin.
i stavite po ukusu što god želite, koji god začin da vi imate. Tako. I ono što je važno, sada ću da stavim krompir. Evo, ovako, isceđen krompir. Imam ovu rešetku, vidite, i vadim krompir. I stavljamo. Jer je sve sada kuvano, samo da sjedinimo. Moje omiljeno jelo je gotovo. Vi probajte da napravite sami, vidite kako je prelepo. Možete da servirate u posebnoj nekoj drugoj činiji, a možete da ostavite ovdje i servirate ovako. Možete da jedete, kao što sam rekla, sa sirom, mesom ili ribom. Evo ja pržim ribu. I evo za ovo vrijeme, dok sam ovo sve spremala, ispekao se hleb. Jeste ovi moji lepi kolačići, kao što ih vidite. Pogledajte hleb, kakav je predivan. Ispečen. I sada kada se ohladi, bit će mekan kao duš. Dobrodošli, dragi prijatelji. Sada ću vam pokazati kako postaviti tanjir za vašu voljenu osobu. Znači... Ja voliš to jelo. Ovo jelo obožavam, ovo mi je omiljena poslastica. I tebi, ja sam, to je moje omiljeno jelo. Stvarno slatko i prelepo. Ali evo, za ovako, za omiljenu osobu sa koju volite, onda ćete da napravite ovako. Znači, u obliku srca. Dobro, požuri. Dobro, sačekaj, nemoj me požurkivati. Napravite to u obliku srca, tako, prelepo. I uzmite jedno najlepše parče ribe koje biste obično uzeli za vas. Da pojedete, dajte ga svojoj voljenoj osobi. I postavite tako. I onda šta bih vam preporučio također. Ja mislim da još malo staviš. Veoma lagano prođite ovdje, ovako. Ivice uradite viljuškom, ovako, čisto da date oblik tome, srcu. E tako, samo lagano. I to je nešto potpuno prelepo. Možete i ovo dati od uzgoda, pređite. Napravite pravo srce. Evo, na primjer, mogu vam pokazati još jedan trik. Dobro, ovdje možeš malo još da staviš to zeleno. Možete da napravite strelu kroz srce. Dobro, ne moraš strelu da praviš, ali možeš to zeleno malo da staviš preko. Ovo spanać, da, obožavam. Blitvu. Stavite spanać, blitvu. Ovo mi je nešto omiljeno potpuno. Prelep domaći komačić, kolačić, pravljen u Londonu. Samo pogledajte, vidite hleba, kako je to mek, kao duša. Potpuno prelep. Polomite ga na dva dela, čisto da se brže ohladi, jer je sad izašao iz rerne. I to je postavljen jedan tanjir. Ništa vam ne treba specijalno. Uživajte u ovome, hleba je više samo za uživanje, ali uživajte u ribi i također... Kaži mi, ove hleb je hrskav, spolja, unutra je mekan, ili tako? Spolja, evo pogledajte, čujete to, to je nešto prelepo. I dalje meko dovoljno da se jede, ali unutra je mekan kao duša, znači kao duša, pogledajte.